Nikolina je imala 12 godina i vraćala se iz škole kada ju je na pešačkom prelazu u Kragujevcu udario automobil. Nije preživala. Despot je imao 4 godine kada je krivicom vozača poginuo pokušavajući da izađe iz gradskog autobusa. Boris je imao 18 godina kada je sa devojkom krenuo na izlet na koji nisu stigli, jer drugi vozač nije poštovao prvenstvo prolaza i direktno je udario u njih. Oboje su poginuli. Nažalost, ovakvih nesreća i žrtava je još mnogo. Šta podrazumeva inicijativa udruženja roditelja dece stradale u saobraćaju i koliko je važna najavljena izmena krivičnog zakonika i pooštravanje kazni za dela protiv bezbednosti saobraćaja sa smrtnim ishodom deteta ili više lica? Gosti jutra na Blicu, Vladimir Majorski, čiji je sin Boris izgubio život u saobraćaju, Vukašin Mrđić, otac Despota Mrđića, a iz Bora će nam se javiti Igor Velić, master inženjer saobraćaja. Gospodo, dobro jutro i hvala vam što ste ovog jutra sa nama. Evo, prosto ne znam iskreno odakle da krenem. Prvo da vas pitam kako ste. Živimo dan za dan. Svako buđenje ujutru je samo po sebi muka, jer znate da se budite i da morate da provedete dan, još jedan, bez svog najvoljenijeg bića, bez svog deteta. A onda sve ostalo. Da, strašno. Evo jedan statistički podatak. Za 3 decenije u Srbiji u saobraćaju je poginulo najmanje 40.000 ljudi. 12 dece godišnje u našoj zemlji izgubi život u saobraćajnim nezgodama, a tokom istog perioda strada oko 140 mladih do 30 godina. Ali ono što je važno naglasiti, to je da to nisu statistički podaci, samo da su to ljudi od krvi i od mesa, to su prijatelji, porodica, drugari. Gospodine Majorski, vaš sin i njegova devojka su poginuli na motoru tako što im vozač Mercedesa nije ustupio prvenstvo prolaza i direktno se zakucao u njih, je li tako? Tako je. Znači nije poštovao... Nije poštovao pravo prvenstva prolaza. I praktično je time načinio teško delo protiv bezbednosti saobraćaja. I tom prilikom su nastradali na licu mesta i Boris i Dejana. Da, oni su bili na motociklu. Našli smo podatak da ste i vi, pod znacima navoda, bajker, da tako kažemo. Koliko je opasno, pre svega, sada ako pričamo u nekom globalu, koliko se motociklisti mogu osjećati bezbedno na ulicama? Ono što je meni šokantno, to je, vi ste izjavili, ako sam dobro razumeo, da je posle suđenja čovek koji je u 9. deceniji života, ako se ne varam, seo za volan i odvezao se. Posle svega što se dogodilo. Znate šta, motociklisti su kod nas trenutno najranjivija grupa što se tiče u tom saobraćaju. A u ovom konkretnom slučaju, prosto čovek od 84 godine, po mom nekom shvatanju, su jako opasni na našim putevima. Izuzetno opasni. Znači, u ovom konkretnom slučaju on njima nije ustupio pravo prvenstva prolaza, sa sporednog puta je praktično izleteo na glavni put i tu je Boris naleteo na njega i na licu mesta su poginuli. Nakon toga, 6 meseci podignuta je optužnica i mi odlazimo sad na prvo ročište. Na prvo ročište je bio okrivljeni, bio njegov branilac, ali ono što je mene zapanjilo je, nakon završetka prvog ročišta, čovek od 84 godine seda u kola i odlazi. On i dalje vozi? Da. On i dalje vozi. Tada je vozio. Sledeće ročište nije došao, koliko znam. Sledeće ročište je došao sin sa njim. Ali ono što je mene zapanjilo, da čovek posle takvog krivičnog dela, gde su nastradali dvoje mladih, izuzetno mladih ljudi, i dalje seda za kola i vozi. Da. Da. Gospodine Mrđiću, Despot je imao samo 4 godine kada se dogodila nesreća. Šta se tačno desilo tog dana i kako je izgledao ceo taj dan? I pre, a i nakon nesreće. Dan kao i svaki drugi. Par dana pre Despotovog ubistva, moja supruga Velica i ja, Despot smo išli zemunskim kejom, šetali se i jednostavno
pričam koliko smo srećni, evo gde sponsoriše, nije beba, sledeći velik dečak. I onda posle svega par dana, jedan monstrum dozvoli sebi da svoj posao ne radi kako treba i svojim postupcima dovede do toga da mi ubije dete. Despot se vraćao sa bakom, bili su u autobusu, javnog gradskog saobraćaja preduzeća, na vreme ustali, prazan autobus bio da ih vozač vidi, da su oni spremni da izađu. Autobus se zaustavio u stanici, njih dvoje su krenule silaze, ali on nije gledao. Nije obraćao pažnje ni retrovizor, ni na putnike unutra. Pokrenuo je vozilo, kad su oni bili u raskoraku na posljednjem stepeniku. Krenuo je... Prvo pokrenuto, pa su onda vrata krenule da se zatvaraju. Vrata su udarila njegovu baku. U silnom udarcu ona je spustila njega iz ruke, njemu se uhvatila nogicu. On ga je vukao nekoliko metara i za tim zadnjim točkom prešao preko njega. Kaže da nije shvatio do stanice šta se dešava, da ga je policijska patrola zaustavila. Tako je, njega je policijska patrola na Voždovcu, čini mi se, uhapsila. Jeste li imali prilike da popričate sa njim van viđenja na suđenju i na ročištima? Da li je, mislim sad zvuči nekako rogobatno, ali da li je čovjek imao potrebu da vam se izvini? Ne. Nijednom momenta, tokom celog suđenja, u predizvršnom postupku, čovjek nijednom momentu nije rekao niti izvini, niti izjavio saučešće, niti pokazao trunku jedne empatije, niti sažaljenje, niti bilo čega. On je za celo vreme trajanje postupka bio i dalje zaposlen u GSP-u. Pritom je privatno, iako je to po pravilniku GSP-a i po zakonu o radu nije dozvoljeno, on je vozio autobus, turističke ture za privatnog autoprevoznika, prelazio granicu. Posle svega što se desilo i trajanju procesa sudskog. Da, strašno. Strašno, zaista strašno. Ali hajde sad da se fokusiramo na inicijativu. Inicijativa Udruženja roditelja nastradalih u saobraćajnim nesrećama. Bili ste kod predsednika Srbije Aleksandra Vučića. Tako je. I on je inicijativu prihvatio. Tako je, to je već drugi sastanak sa predsednikom Republike, sa ministrom unutrašnjih poslova i sa gospodinom Vesićem, ministrom saobraćaja i infrastrukture i ministrom pravde Majom Popović. Smo imali već nekoliko sastanaka. Konkretno ono zašto se mi zalažemo je pooštravanje kaznene politike, pooštravanje kazne, samim tim izmena krivičnog zakona. Da se te kazne povećaju. Zašto? Jer svi smo svesni društvo u kom živimo i, ajde da kažemo, svesti ljudi koje apsolutno ne postoji u saobraćaju, da jednostavno da neko, ako se ne ponaša nepropisno, ne poštuje zakone, da može jednostavno dovesti toga da ubije nekoga u saobraćaju. Ja bih samo da napomenem da su aktualne kazne od 2 do 12 godina. Od 1 do 8 i od 2 do 12 godina. A ono za što se vi zalažete sada je da se to pomeri na 5 do 20 godina. Tako je. Da se pogotovo ta donja granica kazni pomeri na gore, da jednostavno se sudijama ne daje mogućnost da daju blage kazne. Jer svi mi, nas preko 50 porodica u udruženju, koliko imamo, sve su uglavnom male kazne, bliže minimumu nego maksimumu. Bez obzira na okolnosti, na dokaze, na apsolutnu krivicu vozača. Te kazne se često i preinače, je li tako? Tako je. Slučaj upravo... Konkretno, recimo, u slučaju mog deteta, prvostepena presuda je bila 4 godine, nakon čega su, po znacima navoda, gospoda iz apelacionog suda tu kaznu on prepolovio. Kazna je smanjena, je li? Tako je. Uz obrazloženje da je... Da li je istina da vam je rečeno da je vama sve jedno, citiram, svakako vašeg deteta nema? Tako da nije ni važno. Posle izricanja prvostepene presude, tako je. Moj suprug i ja smo otišli kod tužioca da pitamo da li će se žaliti na presudu. Oni su, kao što ti citiram, puh, to je super kazna. Mi nećemo se kao, šta vama znači sad koliko ćemo dobiti godina zatvora, vašeg deteta nema pa nema. Bukvalno tim rečima. I vi onda shvatite da jednostavno da u našem zakonodavstvu
I u Ministarstvu pravde postoje jednostavno ljudi kojima je bitnije danas kad dođe na posao šta s kime će popiti kafu, koga će ogovarati, nego raditi svoj posao. Mi smo, između ostalog, imali sastanak sa državnom javnom tužiteljkom, gospođom Zagorkom Dolovac, gde smo izneli probleme i jednostavno nezainteresovanost tužioca, samo da rade svoj posao, ništa drugo. Ona je žena bila, blago rečeno, frapirana. I dala nam je smjernice kako da se sami ponašamo i šta da radimo. I nakon tog sastanka se neki rezultati i vide. Hajde sada za trenutak da uključimo i gospodina Velića. On je u Boru, uključuje se u program putem Skype-a. On je master inženjer saobraćaja. Gospodine Velić, šta je ono što bi u Srbiji, kada govorimo o ovoj temi, trebalo da se promeni? Dobro jutro, hvala na poziv. Pa imamo ovo pod jedan, što je zapravo Lukašin rekao, kaznena politika. Jednostavno, naša zakonska kaznena politika trenutno je previše blaga, a nekako kazna mora da odgovara delu koje je načinjeno. Jer uloga kazne nije sad samo kažnjavanje počinioca koji u ovom slučaju napravio neku nezgodu, gde je neko dete stradalo, nego da preventivno deluje i na sve nas druge, da jednostavno ostatak društva vidi da se takvi propusti, greške ne praštaju, tako da kazna ne utiče samo na počinioca, nego utiče i na sve nas. Ali sa ovim kaznama gde sud sudi po sudskoj praksi još, a ne po zakonu, daje dodatni stimulans i vetar u leđa drugim bahatim vozačima, kad oni vide da su kazne do godinu dana na nogica, se sudi po sudskoj praksi, to je nekako ih osokoli da znaju da za tako neko krivično delo gde neko dete stradalo neće da odgovaraju, pa zašto ste sad ne bi bahato ponašali. I sad jedan smer koji mi moramo da menjamo, ako želimo da smanjimo broj nezgoda i da zaštitimo decu u saobraćaju i da imamo adekvatnu zakonsku politiku, i s moje strane puna podrška Udruženju roditelja stradale dece, što su smogli snage da kroz institucije jednostavno deluju da zagovaraju izmenu krivičnog zakona i zakona o bezbednosti saobraćaja. Drugi set mera, koji zapravo kod nas ne postoji, da tako kažem, su preventivne mere. Na što se te preventivne mere odnose? One sprečavaju uzrok same nezgode. To je urbana mobilnost. Znači, to je ono što još uvek nije priznato kod nas u akademskim krugovima, znači stručnoj zajednici, ministarstvima i političkim krugovima, da jednostavno grad, kad se planira, kad se projektuje, kad se radi tehničko regulisanje saobraćaja, na prvom mestu moraju da se uzmu ranjive grupe u saobraćaju, a to su pod jedan deca, osobe sa invaliditetom, pešaci, biciklisti, starija lica, majke sa malom decom. I jednostavno, grad mora da bude kroz tehničko regulisanje saobraćaja i saobraćajno planiranje projektovan tako da štiti njihove živote. Mi imamo preko 50% smrtnih ishoda gde stradaju ranjivi učesnici u saobraćaju. Oni su nam najugroženiji, a 80% nezgoda sa smrtnim ishodom je u samom naselju, u gradu. A mi imamo da pešaci gube svoju infrastrukturu, trotoari su zauzeti parkiranim vozilima, biciklisti nemaju svoju infrastrukturu, o osobama sa invaliditetom i da ne pričam, oni uopšte nemaju infrastrukturu koja ih podržava. I to je ono što se trenutno u Evropi u zadnjih 20 godina razvija taj savremen koncept planiranja saobraćaja koja zadovoljava isključivo potrebe ranjivih učesnika u saobraćaju. Kod nas je to obrnuto, jer kreatori saobraćajne politike kod nas u tom planiranju, projektovanju, zagovaranju, celokupan saobraćajni prostor daju isključivo jedino vozačima motornih vozila. A mi imamo da u Srbiji najveći procenat nezgoda, prekršaja, krivičnih dela iz oblasti saobraćaja upravo rade vozači motornih vozila i da su oni krivi za veliki procenat smrti i dece, pešaka, biciklista, i to je zvanična statistika i Agencije za bezbednost saobraćaja i MUP-a. Takođe, tu imamo da se brzina prekoračena, neprilagođena, pojavljuju preko 50% nezgoda sa smrtnim ishodom. I zato su, na primjer, sve zemlje u Evropi brzinu u nasilju sa 50 već smanjuju na 30 i na 40 i tako su zaštitili ranjive kategorije. Znači, imamo primjer Helsinkija,
koji već dve godine nema stradalo dete, biciklistu, pešaka. I to je neki model koji naša država, pre svega akademska zajednica, pa iz akademske zajednice da pređu u političku elitu, mora da se prihvati, je urbana mobilnost kao koncept koji se pokazao najbolji za zaštitu pre svega ranjivih učesnika u saobraćaju, ali trenutno smo mi daleko od toga. Tako da naša država bi trebala paralelno da radi na primjeni koncepta urbane mobilnosti i na zakonskoj politici, ovo što je Vukašin pričao, jer ujedno ako bi radili u ta dva smera, mi lečimo i uzroke nezgoda, lečimo i posledice nezgoda i smanjit ćemo broj nezgoda. Jer mi ste trenutno po javnom riziku, to je tipa broj poginulih na broj stanovnika, broj poginulih na broj registrovanih vozila i tako dalje, to računa, spadamo u najnebezbednije zemlje u Evropi, čak i zemlje u našem okruženju, jedino je Rumunija za nijansu malo gora od nas. Nama su na godišnjem nivou troškovi saobraćaj, društveno-ekonomski troškovi saobraćajnih nezgoda 4,1 milijardi evra i mi je trenutno imamo ono lampica, alarm koji treba da se upali u svesti kako samih građana, tako i donosioca odluka da je Srbija se trenutno nalazi na dnu Evrope po stanju bezbednosti saobraćaja. Ako pričamo o deci, u Srbiji javni rizik stradanja dece 12, a u Evropi je 6,8. Što znači svako dete u Srbiji ima dva puta veći rizik da smrtno strada nego neko dete u Evropi. A mi eto nemamo adekvatnu zakonsku politiku, nismo akademski, stručno i kroz politiku prihvatili koncept održive urbane mobilnosti i dobili smo ovo stanje koje imamo. To je stanje koje je jednostavno proizvelo da imamo potrebu da se formira udruženje roditelja stradale dece u saobraćaju. Sama činjenica da Srbija ima potrebu za formiranjem takvog jednog udruženja, mislim da dosta govori koliko je niska svest o bezbednosti saobraćaja u Srbiji i koliko se zapravo ništa ne radi na tom polju. Gospodine Veliću, hvala puno. Hvala što ste ovog jutra bili sa nama. Mi se vraćamo našim gostima. Gospodine Majorski, to što se desilo, desilo se pre godinu dana otprilike. Tako je. Dokle je stigao sudski proces? Tragedija se desila 18. oktobra prošle godine. Proces je prvostepeni u Staroj Pazovi sa dva ročišta završen. I presuda je prvostepena donešena 3 godine zatvora za dvoje dece. Znači za Borisa i za Dejanu 3 godine zatvora. S tim što je javni tužilac, ovom prilikom bih hteo da joj se zahvalim, iz priča, iz udruženja, dosta ima problema sa javnim tužiocima. Što se tiče naše javne tužiteljke iz Stare Pazove, svaka joj čast. Znači, žena je uradila profesionalno što se tiče toga i tražila je 5 godina u optužnici, 5 godina zatvora, međutim, presuda je donešena nakon 2 ročišta, 3 godine zatvora, uz obrazloženje sudije da ona u svojoj karijeri nikada nije dosudila kaznu od 5 godina zatvora. I sad se ja pitam da li je ona presudu donela na osnovu njene sudske prakse ili na osnovu tog slučaja koji je bio pred njom na stolu. Da. A jeste li vi imali kontakt sa počiniteljima? Jeste li imali možda neki razgovor? Da li je čovjek imao potrebu da vam se obrati? Pa vidite ovako, 6 meseci je prošlo od tragedije do 1. ročišta. Nije pokušao, znači ni telefonom, ni na koji način nije pokušao da izjavi saučešće, nego je, pretpostavljam, uz dogovor sa advokatom nakon 1. ročišta, kad se ročište završilo, okrenuo se prema nama i pokušao da izjavi saučešće. Ja to smatram da je to scenario za sudiju, pošto mu se takva okolnost uzima kao olakšavajuća, i da moje mišljenje da čovjek uopšte nema nikakav vid kajanja. U tu priču ide i ta činjenica da je on mjesec dana pred tog ročišta pozvao sina da dođe iz Nemačke, da bi mu ugovorom o poklonu prepisao kuću. Znači, njemu je, on se plaši kuće, njega uopšte ne zanima što su 2 mladih ljudi koji su trebali da doprinesu ovom društvu nešto, praktično ubio,
nego njemu je u fokusu kuća, da mu ne bi sud uzo kuću, da mu ne bi što... Gospodine Majorski, pitala sam i gospodina Mrđića, kako se sećate tog 18. oktobra? Evo i Ljuba je rekao i vi vozite motor i znate, sina ste stalno negde i savjetovali da uspori, da vodi računa, bez obzira on nije kriv u ovoj nesreći, ali da li ste mu možda tog jutra dali neki savjet, da li ste mu nešto rekli, da se sećate možda tog vašeg poslednjeg susreta? Znate šta, on je bio kao i ja veliki strastvenik motora. Iako je mlad, ja šta god bi nešto skrenuo pažnju njemu na sve to, u njemu vidim sebe. Znači, ne mogu da mu branim. Okolina je pričala nemoj motore, nemoj ovo. Ja ne mogu njemu da kažem nešto ne, a ja gledam njega, vidim sebe. Znači, samo sam mu skrenuo pažnju da vodi računa, da polako vozi. Što jeste, je li tako? Da, da. Znači, ja volim da vozim motor i volim da uživam u vožnji. A kad sam bio u njegovim godinama, voleo sam malo i da se pokažem i tako dalje. Jel se sećate tog poslednjeg susreta? Pa sećam se. On je taj dan bio u školi, došao iz škole i kaže ide da se provoza sa Dejanom, idu do Vrdničke kule. Kao i svaki običajni dan, meni je to bilo sasvim normalno. Ja sam imao naporan dan, taj dan sam imao naporan, legao malo da odmorim i uveče me probudio telefon, zove me njegov prijatelj i pita, kaže, da li ste se čuli sa Borisom? Ja kažem, nisam, zašto bi se čuo? Zvaću ga sad, ajde. Ja sam zvao više puta, nije se javljao. Počeo neki crv sumnje da vri u meni, kaže suprugi, ajde da... Probala je supruga da ga pozove, nije, ali imao je slušalicu u kacigi i u tokom vožnje bi se javljao. Počeo sam da listam na telefonu da vidim šta se desilo, da li se nešto desilo. Zovem policijsku stanicu u Inđiji, da li se desila neka saobraćajna nesreća. Kaže, jeste. A ko ste vi? Ja kažem, ja sam Vladimir Majorski, ali ni u snu. Ja ne razmišljam da... Da može da... Da, morate, kaže, pozvati hitnu. Ja zovem hitnu. Oni kažu, bili smo, izlašli smo na teren, ali morate vi pozvati policiju. Meni je to odmah bilo. Ja ponovo pozovem policiju i oni pitaju gde ste vi sada. Rekao, mi smo kući, a možete doći kod nas do policijske stanice. Meni je sve bilo jasno. Jasno u trenutku. A kažete mi sada kad se i prisjećate svega toga, koliko je osim pravne važna i psihološka podrška? Eto pitanje za obojicu. Naše udruženje je u saradnji sa prvenstveno Agencijom za bezbednost saobraćaja i Društvom psihologa Srbije uspelo da pokrene psihološku podršku za žrtve i porodice saobraćajnih nezgoda. Pre svega želim da se zahvalim i Agenciji za bezbednost saobraćaja i Društvu psihologa što su prihvatili naš predlog i što su u vrlo kratkom vremenskom roku uspeli da realizuju sve ovo. Naravno, sada ima još tu nekih stvari koje treba se uradi, zvanična sajta, sve to ono što smo mi uspjeli da organizujemo, a to je call center 0800-085-087 koji radi svakog dana da radi početkom oktobra, tako je, koji radi svakog dana od 8 do 16 časova. Poenta je da se cijela ta psihološka podrška implementira u Ministarstvu zdravlja, gde će, kad se, ne daj Bože, desi ovako nešto, obučeno lice moći odmah da razgovara sa vama, a ne da vam kaže, recimo, kao što su nam otišao i rekli, idite kući. Da, da, to je... Da neko od vas kasnije, kad prođe sve, ponovo napravi funkcionalnu osobu. Da vas nauči jednostavno ponovo da dišete, da hodate, da živite, da radite. A kako dišete sad? Teško. Vrlo teško. Da se vratimo na inicijativu vašeg udruženja. Vi ste u martu mesecu na sastanku sa tužiteljkom Zagorkom Dolovac razgovarali o tome da ovakva dela treba da se prekvalifikuju iz teških krivičnih dela protiv bezbednosti u saobraćaju, počinjenih iz nehata. Tako je. Umišlje. Tako je. Umišlje. Tako je. Jer ako neko svesno sedne u tehnički neispravno vozilo, kao što je
bit sa mog deteta to uradio, ako neko svesno sedne pijan za volan, ako neko svesno sedne za volan pod dejstvom narkotika i svojom vožnjom ubije nekoga, to je definitivno umišljaj, tu nehatu mesta nema. I samim tim zaslužuje strožiju kaznu zatvora. Idemo sada do Kragujevca i vratit ćemo se vrlo brzo. Prošlo je skoro godinu dana od kada je u Kragujevcu na pešačkom prelazu oborena devojčica Nikolina Janković. Nepunih mesec dana kasnije Nikolina je preminula. Suđenje vozaču koji je usmrtio devojčicu je prvostepeno završeno, a njena majka se danas bori za oštrije kazne počiniocima ovakvih dela. Sanja Stamenković je ovog jutra u Kragujevcu sa Verom Janković, Nikolininu mamu. Dobro jutro iz Kragujevca. Na lokaciji smo gde se dogodila nesreća pre skoro godinu dana. Ovo je jako prometan bulevar, vidjet ćete sada, četiri trake. Nikolina je tog dana prelazila ulicu, sa druge strane dolazila je baš na ovu stranu gde smo mi i prelazeći bulevar na četvrtoj traci pokosio je vozač. Kamere koje se nalaze na okolnim zgradama potvrdile su da vozač nije stao. I bilo je i svedoka, naravno. Devojčica je odmah prebačena u bolnicu, ali je za oko 20 dana, nažalost, preminula. Danas razgovaramo s njenom majkom. Dobar dan. Suđenje je završeno. Sve te radnje su trajale skoro godinu dana. Istražne. Kako glasi presuda? Suđenje još uvek nije završeno. Završen je prvi deo, tako da je izrečena prvostepena presuda. Kazna koja je izrečena je 7 godina za teško delo protiv bezbednosti saobraćaja, odnosno za Nikolininu smrt, i godinu dana za nepružanje pomoći. To je ako pogledamo zaprećene kazne od 2 do 12 godina, 7 godina je tačno na polovini, neka sredina. Sada ide drugi deo u kome mi roditelji ne učestvujemo, to je apelacioni sud, iščeka se apelaciona presuda gde se razmatra izvedeni dokazi i žalbe okrivljenog, sada optuženog, i eventualno žalbe tužioca za koje je tužilac najavio da će biti. Vi ste sa roditeljima dece stradale u saobraćaju osnovali jedno udruženje. Šta su zapravo želje ovog udruženja i zašto se borite? Primarni cilj je izmena kaznene politike, izmena krivičnog zakonika, jer smo upravo u razgovoru jedni sa drugima i videći kolike su bile presude za prethodne slučajeve prethodnih desetak godina, shvatili da sudije od zaprećenih kazni uvek daju minimalne ili blizu minimalnih. Zato tražimo izmenu krivičnog zakonika i u aktivnom smo komunikaciji sa svim nadležnim ministarstvima da se minimalne granice povećaju, nadamo se i maksimalne, kako bi smrti dece, mladih osoba, uopšte ljudi na ulicama bile, kako bi kazne koje su izrečene poslužile svoj svrsi. To znači da se desi jedna kolektivna promena načina i kultura vožnje u Srbiji. Inače će nam stradati sve više i više dece, što jeste slučaj. Evo sad je novembar, već je stradalo 11 dece. Hvala vam što ste ovog jutra sa nama. Na lokaciji gde je stradala Nikolina ubrzo je postavljen ležeći policajac. Međutim, svi Kragujevčani imaju utisak da to ipak nije dovoljno. Obratite pažnju na svoju decu i naravno ako ste vozači, vodite računa, nesreće se događaju. Toliko iz Kragujevca. Hvala, Sanja. Sanja, hvala ti, hvala i tvojoj sagovornici, gospodine Mrđiću. Pomenuli smo, već bili ste na sastanku sa predsednikom Vučićem. Koliko je važno da se predsednik države uključio u ceo ovaj događaj i koliku podršku ste dobili od njega? Ajde da kažemo, dobili smo vrlo čvrsto obećanje predsednika države da će u narednom sazivu vlade pokrenuti inicijativu za promenu krivičnog zakona ove zemlje, kao i prekršajnog zakona, zakona o bezbednosti i saobraćaja. A ono na što smo mi još konkretno skrenuli pažnju i ministru policije i ministru pravde i samom predsedniku Republike, to je da mi iskreno sumnjamo i da postoje određene indicije, da postoje jednostavno to neko začarano kolo sudija, prvostepenog, drugostepenog suda, apelacijnih sudija, advokat, okrivljene strane, veštaci, gde je u
više slučajeva se pokazalo da su isti veštaci u pitanju. Govorimo o jednom istom predmetu. Isti veštaci, isti sudija apelacijnog suda i isti advokat. I u svim tim slučajima gde su te tri strane bile iste, došlo do drastičnih smanjenja kazne. Dobili smo uverenje da će se to sad naravno proveriti, jer jednostavno nedopustivo je da sudija apelacijnog suda bude korumpiran, da se advokatima, đavolim advokatima, kako ih mi zovemo, dozvoli jednostavno mogućnost da imaju uticaj na advokate, da potplate, da kupe, da šta god, da se veštaci rukovode svojim poslom, svojim profesijom, a ne da staju na stranu osiguravajućih kuća i da od njih dobijaju novčanu nadoknadu za namešteno veštačenje, kako mi to kažemo. Jasno, znači da se praktično ukinu sve kalkulacije koje su moguće i da... Ono što mi pokušavamo je to da nateramo ljude da rade svoj posao. I kao što je Vera rekla, da se ne služe, da se sudije ne vode praksom, nego zakonom. Praksa je jedno, zakon je drugo. Ljudi, imate vrlo jasno napisan zakon, sudite po zakonu. Tužioci, vi ste tu da zastupate naše interese. Mi smo oštećena strana. To je vaša dužnost. Radite sve posao kako treba. Ništa drugo. Jasno. Da, gospodine Majorski, hajde za kraj samo da kažemo koliko je važno sad, posle svega što ste proživjeli, da se ne vraćamo više na to, koliko je važno lečiti uzrok, a ne posledicu? Pa vrlo je bitno lečiti uzrok, jer posledice kad nastanu tu pomaže samo psihološka podrška. Znači, mi smo u udruženju tu da bi sprečili da se takve tragedije dešavaju. Da svedemo broj poginule na nulu. Da pooštrimo kazne, da ovo što je gospodin Vukašin pričao oko umišljaja i nehata. Moje lično mišljenje je da u mom slučaju čovek od 84 godine kad seda za volan ne može da bude nehat. To je umišljaj. Znači, imamo bezbroj primera gde ljudi u tim godinama jednostavno premine u toku vožnje. U toku vožnje premine i nastradaju, poginu ljudi koji nisu krivi uopšte. Hvala vam svakako na današnjem gostovanju i svaka vam čast što ste se ovako ujedinili i što pokušavate da menjate zakon, to jest da se uvede novi. A ono što bih ja samo za kraj da kažem da je ovo bez govora jako teška tema, ali da ne bi imali više ovakvih tema, hajde da se svi odmah već danas dobro zapitamo i razmislimo pre nego što uđemo u auto i stisnemo taj gas kojom brzinom vozimo i da preuzmemo odgovornost. Gospodin Mrđić samo ima još jednu rečenicu. Izvinite, samo bih želeo da napomenem još jednu vrlo bitnu stvar. Mi kao udruženje, sve ovo što radimo i zašto se borimo, to apsolutno ne utiče na naše slučaje. Po Ustavu, zakon koji je trenutno aktuelan se odnosi na slučaj koji se tada dogodio. Kao što smo svi rekli, ovde smo svi da uradimo istu stvar, a to je da zaštitimo našu decu. Jedno poginulo dete je suviše. Zato, kao što ste i vi rekli, apelujemo na vozač prvenstveno. Moramo promeniti jedan narativ. Ne moramo, pešaci pazite, deco pazite, vozači pazite, držite se ograničenja, nemojte pijani drogirani sesti za volan. Poštite drugih u saobraćaju. Tako je. Puno vam hvala. Hvala vam. Hvala što ste bili sa nama ovog jutra i podelili vaše priče.